Dobro, nakon pesme Bolji čovjek, šta planiraš dalje da radiš, kakvi su ti planovi po pitanju izdavanja pesama? Svakakvi. Imamo single koji će uskoro, trebalo bi negde kraj mjeseca, ako sve bude išlo po planu. Pesma se zove Kazaljke i to je kolaboracija isto s jednim mladim umetnikom koji je više iz trap sfere, što će biti dosta interesantno, mislim. Pa ćemo tebe čuvamo nekom trap fazonu ili... Pa ne, ja sam ili i dalje... Ili će onda se prešaltuje na tvoje? On će po meni da se onako upolja. To mi je drago, nisam ja za trap, baš nisam. Tako da to je sljedeće, imamo ono... Trebalo bi još jedan video single do kraja godine. I posle toga, negde do jula nekog sljedeće godine, album čitav. Imam tu materijala, ono, teško će mi biti da odlučim šta će tačno ići na album, jer konstantno pišem, stvaram, ali morat će da se napravi, eto, neka selekcija i... Mm-hmm. Da, tako da do nekog jula sljedeće godine će biti prvi album Ivana Jeknića, definitivno. Ovo, te ćemo gledati još jedan intervju onda. Ne, planiraš da radiš album, jel planiraš da to bude neki, da kažem, ono, kao konceptualni album, ako me razumeš, mm-hmm. Od, ne znam, ono, kao kavera do pesama da imaju ono početak, da, i da bude kao neka priča ili samo kompilacija nekih tvojih pesama? Pa, mislim da će biti u ovom trenutku kompilacija, jer ja imam materijala, ono, recimo pre 2 godine pesme koje još nisu snimljene i onda je teško u tom jednom dužem vremenskom periodu ti da napraviš neki koncept od takvih stvari koje su, mislim, sve oni imaju, sve te pesme, trenutno mi je taj ono neki mračni vibe, znaš, neka tuga seta, depresija, ono neko se ljudi valjda lakše ima, da, ljudi se valjda lakše poistovete sa tim nekim mračnim generalno i temama i svime, a i meni nekako više odgovara kao neki filter, razumeš, životni, gde kao, evo, ja sam skroz u redu, ali moje pesme baš i nisu. Tako da, ono, neće biti konceptualni, ali imat će tu sigurno zajedničku notu, tu taj mračni vibe, onako. Pa znači ti kao reper, jer ja s bilo kojim reperom se pričam, oni su bili u fazonu da im ona kao papir i olovka i rep dođe kao psihijatar. Da, znači, da, kad imam taj problem, fazon, da. Tu je papir, tu je olovka, tu su rime i kao jesu okej. Ali jeste, tako ti, mislim, tako ti u nekom delu, jer ti uvek te nešto ono, pokrene na to nešto iz života, ali je to mnogo veća matematika nego što ljudi misle, jer ćeš se zaglaviti u situaciji gdje imaš jedan refren koji ti se mnogo, mnogo sviđa, ali ništa sa strane nemaš i ništa ti ne dolazi, a u fazonu si neću da propadne kao ovako dobar refren, znaš. I onda je tu gomila ono, matematike, bukvalno šta zvuči dobro, gde zvuči dobro, tako da dosta je to rada, kamo sreće da je samo inspiracija i da ono, samo pljuneš tekst i muziku i kao super, teraj, vozi. Tako da ima da se radi, ali da, tako nešto, taj filter, ono, bar sam tu valjda, ono, u nekoj zajedničkoj tački sa reperima, jel? Ili slušaš rap? Slušam, dosta, baš... Trap ili baš ono kao... I old school i trap, sve ono, što mi se svidi u suštini, mada je trap izlizan u zadnje vreme, dosta, nije kao da možeš nešto novo u trapu da čuješ. Ima tu izvođača, ali, ono... Sad se već više šaltam kao old schoolu i otkrivam te vodine. Jesi ispratio ovu dramu? Ej, jesam, kako ne, jesam. Genijalna stvar, mislim da je ono, Smoke je definitivno, pa ne znam, jedan od najboljih, ako ne i najbolji, dobro, Prti BG, Bad Copy, to su ono već, to su već, da, to su sve ovaj velikani, ali mislim za ne znam koliko godina kad se okrenemo da će i na Smoke svi gledati kao na legendu i mislim da je potpuno pravo u čitavoj ovoj priči i ono, svaka mu čast, on zna čovjek iza čega stoji, to je to. Zna čovjek znanje. Zna čovjek znanje, apsolutno.